Okej, okay, packed up and ready to go, dakle sada bi trebalo da snima sve kako treba, prezentacija je konačno gotova. I o čemu je ovde reč? Ovo je prezentacija doba poluprovodnika, kada, zašto, gde, to ne piše u najavi i kako je počelo. Ovo je prezentacija koja je namenjena za sutra, za 3. novembar 2023. godine, to je napisano po zahtevu fakulteta. A zapravo bila je dosta dobra zabava jer nikad nisam mogao da nađem izgovor da posvetim vreme analiziranju tih početaka poluprovodničke tehnologije. Prezentacija je naravno postala prevelika, morat će da bude skraćena, tako da je ovo puna verzija gde nema vremensko ograničenje, gde neću gledati na sat i pričam ono što sam mislio da ispričam, zapravo to je samo deo onoga što sam zaista mislio da ispričam, međutim zaista bi bila ogromna prezentacija u protivu. Dakle, doba poluprovodnika. A ako se sećate istorije iz neke osnovne škole, imate kameno doba gde imate podeljeno na tri dela to kameno doba, paleolit, neolit i tako dalje. Onda imate bakarno doba, imate bronzano doba, gvozdeno doba. Šta je to što je njima in common? Šta je to njima zajedničko? Kamen, materijal koji je bio aktuelan. Bakar, materijal koji je bio aktuelan. Bronza, dominantni materijal jednog doba. Gvožđe, dominantni materijal jednog doba. Sećajući se toga onako slabo, kao kroz neku maglu, pada mi na pamet da napravimo produženje te podele i da vidimo koji su materijali dominantni bili, koji su dominantno uticali na civilizaciju kako se ona razvijala. I tako kada pustite vreme da teče, doći ćete do toga da je čelik bio jako važan, a za čelik je bio jako važan ugalj, a i ne samo za čelik ugalj je bio važan, pa onda posle toga negde u doba Drugog svetskog rata ili malo ranije nafta postala značajna, pa je još pre toga azot postao značajan, ne zbog azota koji imamo u vazduhu, nego zbog veštačkih đubriva i Haberovog procesa koji je nahranio stanovništvo kroz veštačko đubrivo. Dakle, u svakom slučaju različiti materijali su bili dominantni, oni su karakterisali određeno doba. Nekad ste savladali rastojanje, nekad ste savladali čvrstinu materijala, nekad ste savladali glad time što ste napravili veštačko đubrivo. Ono što danas smatram da je doba, da je glavni materijal, to su poluprovodnici. Pa bi ovo doba sada u nekoj dalekoj istoriji, kada nas budu klasifikovali kao što mi sada klasifikujemo kameno doba, ovo doba verovatno bilo doba poluprovodnika. Hajde vidimo sada šta je to doba poluprovodnika i čime je karakterisano. Doba poluprovodnika je u potpunosti promenilo način na koji prenosimo informacije, način na koji obrađujemo informacije. Prenos informacija su radile telekomunikacije, one su postojale i pre poluprovodnika, ali oni su napravili ogromno proširenje telekomunikacija. Obrada informacija je bila mnogo slabija pre nego što je nastala računarska tehnika, a praktično neophodan uslov za nastanak računarske tehnike su bili poluprovodnici. Osim toga, poluprovodnici su promenili način na koji procesiramo električnu energiju, to je moja oblast kojom se ja uglavnom bavim poslednjih decenija, to je energetska elektronika. Međutim, ono što zapravo dominira su ipak prenos informacija i obrada informacija, jer su one zaista kvantna razlika u odnosu na sve prethodne epohe i izdvajaju epohu poluprovodnika kao posebnu epohu. Doba poluprovodnika je došlo spontano, potpuno neočekivano i naravno bez ikakvog velikog plana. Plan je bio samo da se elektronske cevi zamene nečim boljim, efikasnijim, jeftinijim, bezbednijim, trajnijim. Kada su ljudi shvatili da je došlo novo doba, ono je već bilo tu i bilo je kasno da se bilo šta radi po tom pitanju, kako to obično i bilo. Koje su promene koje karakterišu novo doba? Da nije promene, naravno ne bi bilo ni novog doba, pa da vidimo šta su promene. Prvo, proširene mogućnosti komunikacije. I tu ide prvi deo koji se odnosi na broadcasting, na radio i na televiziju, gde svi gledaju ono što im neko emituje. Onda imate posle toga ogromnu moć obrade podataka, a to je pojava računara. Tu već moja generacija se sreće sa tim, sa računarima, međutim ono sa čim smo se mi sreli su bili računari koji nisu imali veze sa komunikacijama. To su bile dve odvojene katedre koje nikakve veze nisu imale jedna s drugom. Međutim, došlo je do spoja. Spojili su se računari i telekomunikacije. I to je dovelo do proširenih mogućnosti komunikacije. A to je drugi deo, sprega računara i telekomunikacija. I posledica je bio internet. Nastanak brojnih sadržaja na internetu, što je društveni fenomen, a neki od tih sadržaja, što je potpuno neverovatno, su čak i obrazovni. Šala. Dakle, ima obrazovnih materijala i to odličnih, međutim ima i onih koji su antiobrazovni.
ali to je već sociološko pitanje i obrazovno nije u našoj struci. Koja je posledica? Posledica je prelazak na jeftine telekomunikacione kanale, što omogućava mnogo veću komunikaciju nego da su skupi. Internet je glavni put komunikacije, mreža je, Ethernet je glavni put komunikacije, a put od vašeg mobilnog telefona do jeftinih telekomunikacija ne vodi preko licenciranog spektra za koji se plaćaju skupe tarife, nego preko bežične mreže koju na licenciranom spektru koja se nalazi praktično svuda sada. Naravno, bilo je potrebno vreme da se te bežične mreže izgrade. Uz to, svedoci smo velikog napretka automatizacije zbog promene načina obrade podataka, ali i zbog energetske elektronike koja je napravila aktuatore koji zamenjuju naše mišiće. I tim napretkom automatizacije algoritmske poslove su preuzele mašine. Promene, kognitivne promene kod ljudi su naravno sve prisutne. Zamislite sebe bez mobilnog telefona, kakva bi vaša svest bila i kako biste se osjećali da ne ponesete jedan dan sa sobom mobilni telefon. Još ni ne sagledavamo sve promene kognitivne kod ljudi, ali i to je multidisciplinarno i društveno pitanje, i psihološko, i kako sve ne. Generacije se sve više razlikuju. Imate decu koja ne znaju ništa bez mobilnog telefona i imate njihove bake i deke koji ne znaju ništa sa mobilnim telefonom. I sada tu nastaje generation gap, dakle jedna podela između generacija. Takođe, imamo sjajne mogućnosti za informisanje, ali isto tako i za dezinformisanje. Dakle, jednostavno imate mogućnost komunikacije. Da li će neko da vam kaže istinu ili laž, to nije pitanje kanala za komunikaciju. Imate sjajne mogućnosti za obrazovanje koje se, nažalost, jako malo koriste. Imate promene u tržištu rada, gde mnogi poslovi nestaju i neki poslovi nastaju. Koliko se to poklapa, to je otvoreno pitanje, ali i dalje, to nije naša tema. Takođe imate uticaj u kulturi i ja tu volim da Voltera Bretana citiram zato što on nikako nije volao rock and roll. I on je nekoliko puta rekao: "The only regret I have about the transistor is its use for rock and roll." He said more than once. Dakle, ovo je link, ovi ljubičasti tekstovi su linkovi, te stoga u ovoj prezentaciji koja će biti negde javno dostupna na mom sajtu, na sajtu fakulteta, wherever, ćete moći da kliknete i dok je link živ, moći ćete da vidite odakle sam ja preuzeo te informacije. Dakle, deca u Kaliforniji su se skupljala i slušala su muziku bez obzira na cenzorske sklonosti njihovih roditelja. To je bio rock and roll i on se tako proširio i smatra se da je tranzistor jedan od pokretača tog vida, da kažem, kulturne revolucije. Internet je doneo slobodu, ali isto tako internet doneo i neviđen nadzor, što isto nije tema, ali je prisutno, to je činjenica. Dakle, promene su izvesno mnoge. Te promene su dovoljno velike da mislim da možemo epohu poluprovodnika da proglasimo za novu epohu, za jedno novo doba, jedne nove tehnologije koja je promenila naš život, koja je promenila nas. Ta epoha još uvek nije gotova, ona je u razvoju. Ovo ćemo sve moći da sagledamo, to jest ja neću moći da sagledam, jer ću biti long gone, ali u svakom slučaju moći će da se sagleda kada epoha prođe, kada budu neki drugi ljudi gledali na ovo naše vreme kao na neko kameno doba. Svega ovoga ne bi bilo da nema poluprovodnika. Ok, sledeća tema je šta mi to obeležava. Dakle, zvanično ova prezentacija i današnji skup je povodom 75 godina od Bold Text patentiranja bipolarnog tranzistora. Ja tu naravno stavim znak pitanja, pošto ja ne volim patente, i postavim pitanje da li možda postoji bolji povod iste godine, i odgovor na to pitanje ukazuje da izvesno postoji, izvesno da patent sam po sebi nije baš neki osobiti povod za proslavu. Iskreno, kažem, nisam prijatelj patenata, zašto? Zato što se sistem izobličio. Stvaraoci su na dnu lanca ishrane, a patentnu birokratiju i ceo taj lanac administracije ne mislim da treba hraniti na bilo koji način. S druge strane, patenti su se nagomilalo se kod patenata zbog razvoja načina kako se radi stvaralaštvo, niz apsurda, pogotovo kada su u pitanju softverski patenti, i tu imate film Patent Absurdity, ovde je link, kratak je film, možete da vidite šta su primjeri. Tranzistor je divan primjer. Nijedan od pronalazača nije ništa značajno zaradio od tranzistora, to je dvojica koji su bili na patentu su dobili od prvog patenta po 1 dolar, bez obzira na promenu vrednosti dolara, nije to nikakva značajan broj bio ni ostao.
A s druge strane, ni vlasnik patenta, Bell Telephone Laboratories, odnosno AT&T tadašnji, koji je bio vlasnik Bella, Bell Telephone Laboratories, nije ništa značajno zaradio tog patenta, još će biti reči oko toga, on je bio regulisan i monopol, pa je u sklopu regulacije monopola morao da licencira za džabe, to je besplatno, taj patent bilo kome, praktično nije patent imao dejstvo patenta. Ok, da pogledamo patent. Patent je patentiran kada? 3. oktobra 1950. Pa mislim, bliski smo 3. oktobru, ali nije 1948. nego je 1950. Pre toga je dokument bio tajni dokument, to se razmatralo u patentnom ofisu, dakle oni su sada razmatrali da li će da daju patent ili neće. Ko su pronalazači? John Bardeen i Walter Breton. Hups, gde ode šokli? Nemate nigde šokli. Aplikacija je podneta 17. juna 1948. I evo ga broj. I ima 40 claims. I to je patent. Dakle, originalni dokument, uvid u originalni dokument kaže da je patentirano 1950. godine, tada je patent postao javni dokument, pre toga o tome ništa nije moralo da se zna, mogli su u nekom trenutku ljudi koji su znali da kažu, koji su pronalazači, koji su vlasnici patenta, da kažu nešto o tom patentu, ali patentni zavod nije se o tome oglašavao. Podneto je 17. mislim da je 17. nisam pogrešio, juna 1948. I autori su John Bardeen i Walter Breton. Ok. Nobelova nagrada je dodeljena za bipolarni tranzistor, za patent. Ne, za pronalazak. Pronalazak i patent su dve različite stvari. Pronalazak je iz Platonovog sveta ideja. Patent je pravna kategorija da imate monopol na to parče Platonovog sveta ideje. I kaže da se uz pomoć poluprovodnika možete da nađete ko su dobitnici za 1956. godinu Nobelove nagrade. Čekajte da zapišem to, ako imam olovku ovde, možda da napišem da je to 1956. Samo sekund. 1956. Evo ga, zapisano na neki papir koji će se valjda naći jednog dana. To je to. I ko su dobitnici? William Bradford Shockley, ups, onaj koji nije na patentu, on je prvi. Price share 1/3. John Bardeen, price share 1/3. I Walter Hauser Breton, price share 1/3. Dakle, imate tri dobitnika Nobelove nagrade za jedan patent koji ima dva pronalazača. Dakle, izvesno, patent i Nobelova nagrada se ne poklapaju po pitanju izbora ko su autori. Drugo, to je treće, slavite nešto bez Shockleya. Shockley, po prirodi kakav je bio, bi vam to veoma zamerio. O čemu će još biti ovde reči? Dakle, kako je izgledao tim? E sad, ako sam ja dobro postavio stvari, vi vidite kursor. Ovo ovde je John Bardeen, teorijski fizičar, veoma značajan, kasnije će dobiti još jednu Nobelovu nagradu. Ovo je Walter Breton, čovjek koji je znao da napravi sve. Dakle, praktičar, eksperimentalni fizičar koji radi u oblasti materijala i u čemu sve ne, veoma brzo i veoma lako je pravio eksperimente. A ovaj koji sedi na mestu gde je trebalo da sedi Walter Breton je William Shockley. Dakle, Bill Shockley je seo za potrebe slike, ovog fotografisanja, za potrebe slike na centralno mesto na kom je zapravo sedao eksperimentator Breton i tu sliku ova dvojica koji stoje, Bardeen koji začuđeno gleda Bretona i Breton koji se smeška i zapravo ga baš briga, nikada nisu baš nešto naročito voleli, sudeći po svedočanstvima ljudi koji su bili njihovi savremenici. Šta je patentom postignuto? Dva autora su dobili po $1, takav je bio ugovor sa Bell Labsom. AT&T je bio regulisani monopol, kao što sam već rekao, i u okviru pogodbe sa regulacionom agencijom, regulatornom, whatever, regulacionom piše, nemam taj po dobre, nametnuto je obavezno licenciranje bez naknade. Smisao patenta je ekonomska eksploatacija ideje. Ako ste hteli da objavite, mogli ste da napišete rad, mogli ste i bez patenta, jeftinije je, a i forma je čitljivija. Nemate legalese, onaj čudni engleski jezik kojim se pišu patenti, pravnički jezik. Drugo, taj tranzistor je contact point tranzistor, dakle onaj prvi tranzistor koji je napravljen, koji nije značajno ni pravljen. Vrlo brzo je Shockley uskočio i pronašao slojni tranzistor koji je otklonio proizvodne nedostatke i čak eksploatacijne nedostatke contact point tranzistora. Stoga sam patent nije baš nešto što treba naročito, što ima puno razloga da se slavi, naravno možete slaviti šta god hoćete. Usput, patenata je bilo i ranije. Julius Edgar Lilienfeld, how to pronounce that, I don't know, je oktobra 22. 1925. patentirao nešto što je nalik na FET, na Field Effect Transistor.
Samo to je bilo bez realizacije. Ne samo što nije bilo realizacije, niko nije ni mogao to posle da napravi. Niko nije uspeo da ponovi to, to jest ne da ponovi, nego da napravi to što je bilo patentirano. Dakle, vi možete da patentirate nešto što ne radi. Dakle, evo ga primjer. I niko ne slavi taj patent danas, jer on nije imao nikakav društveni, praktični, proizvodni značaj. Takođe, imamo i dva prethodna datuma koji su iz prethodne godine. To je 16.12.47. koji je kritični eksperiment. Gde je uočeno pojačanje? Uočeno je pojačanje i pre toga, međutim, ovo je prvi put uočeno ozbiljno pojačanje i to u frekvencijskom opsegu koji ukazuje na upotrebljivost. Dakle, uočeno je pojačanje na upotrebljiv način, upotrebljivo pojačanje. Tog 16.12. je napravljen taj eksperiment, oduševljeni su, preneli informaciju dalje, to su Bardeen i Breton, i 23.12.47. godine je napravljena velika prezentacija u Bell Telephone Laboratories. Dakle, to nije bilo za javnost, to je bilo za ljude koji su tamo zaposleni. Oni su verovatno bili pod non-disclosure agreement i to se nigde nije čulo, a zapravo i da se čulo, niko ne bi to hteo da sluša, niti bi razumeo o čemu je reč. I to je bila prva potvrda mogućnosti da se napravi poluprovodnički pojačavački aktivni element. Šta to znači, bit će na nekom sledećem slajdu. Poenta, bila je to još uvek tajna. Podnet je patent. E, kada podnesete patent, onda možete da pričate o tome što ste podneli, imate prioritet, ako dobijete patent, sve je u redu, vi ćete imati sva prava koja se dodeljuju vlasnicima patenta. Dakle, do odobrenja patenta i dalje što se tiče do odobrenja patenta, do one 50. godine, nekog oktobra, mislim, trećeg, što se tiče patentnog zavoda, to je bilo tajna. Dakle, oni to neće objavljivati nikome, oni će samo procesirati patent. Šta se događalo dalje? Šta bih ja obeležavao? The big announcement. To the big announcement je iz filma Transistorized. Ovde vam je link na taj film. I to se desilo 30. juna 1948. Dakle, to je tačno 75 godina, to je 75 godina pre ovog trenutka sad. Konferencija za štampu je održana u staroj zgradi Bell Telephone Labs, dakle Bell Labs 463 West Street, Manhattan, New York, dakle to je tamo održano i ta prezentacija je bila prva javna informacija, prva informacija koja je puštena ljudima da postoji aktivna poluprovodnička komponenta koja je upotrebljiva. Šta je to bilo i zašto je patent bio preduslov, tu ćemo malo pomenuti nekoliko reči o tome, i da li je tranzistor najvažniji pronalazak 20. veka, to su pitanja koje se postavljaju. Konferencija za štampu kaže sledeće, dakle, to je 30. jun 48. patenti su primljeni, vojska je informisana i pošto je patentirano, pošto je vojska informisana, može i javnost da sazna nešto. To je sreda bila, 30. jun, održana je konferencija za štampu, direktor istraživanja Ralph Baun je to radio i the press conference was long and technical. Ovo je kontraindikacija za bilo kakve novinare. M je dugo, M je tehnički, to niko ne razume i izgubi koncentraciju. I šta je bio rezultat? The story got some play in Time magazine and the New York Times, but not very prominently. Ako pogledate iz tog vremena novine, vidjet ćete da je to bilo negde zabačeno na nekoj strani, tamo daleko iza čitulja ili tako nečega. Dakle, u svakom slučaju, javna reakcija je bila nepostojeća, što se i očekivalo. Ljudi iz struke su, naravno, kako to obično biva, mislili drugačije. 20. jula, dakle, nekih 20 dana, 21 dan posle toga, održan je sastanak, konferencija za ljude koji su u struci. I tu je pažnja bila mnogo veća. Lee DeForest, koji je izmislio triodu, koji je otvorio doba elektronskih cevi, mislim, ozbiljnije otvorio doba elektronskih cevi, nije se pojavio tamo. Međutim, ljudi koji su razumeli o čemu je reč i ljudi koji su radili u sličnoj oblasti su vrlo čestitali na velikom rezultatu. Okej. Okay. Moguće. To je bilo saopštenje. Prvi je eksperimentalno potvrđen poluprovodnički aktivni pojačavački element. I to je bilo ozbiljno saopštenje, sa ozbiljnog mesta, iz ozbiljne firme. Dakle, može da se napravi. I onda je počela zlatna groznica. Zašto? Zato što kad vidite da nešto može i da je nešto perspektivna oblast, svi ulete u tu oblast i nastoje da naprave nešto malo bolje. Lako je kopati kada znate da ima zlata. I sada ću da vam citiram jednu pesmicu, pošto će posle biti neka pesma vezana za Bell Labs.
Ovo je Darren Clementine poznata pesma, kaže in a cavern in a canyon excavating for mine dwelt a miner 49er, to je 1849. godina kada je bila u Kaliforniji Zlatna groznica, and his daughter Clementine. Vratit ćemo se još na ovu pesmu kada budemo analizirali zaključke. Dakle, vi znate da postoji zlata i svi su pojurili na tu stranu. Dakle, pošto može, idemo da radimo. E sad prvo, šta znači aktivni element? Rečeno mi je da ne napravim tehničku prezentaciju, što je sasvim u redu, neću ni ja baš da ponavljam greške Bell Labsa. I šta to kaže? Kaže sledeći. Aktivni element, recimo ovako nešto, strujom kontrolisan strujni izvor. Ovo nije tehnički, dobro, ajde, ali nije mnogo tehnički. Imate u jednoj žici struju koja se zove I. To proizvodi u drugoj žici struju, u drugom provodniku struju, beta puta I. Pri čemu je to beta veći od 1? Ako je beta veći od 1, vi imate pojačanje. E, to vam je aktivni element. On obezbeđuje pojačanje. Dakle, ako uložite 2 dinara, dobijete 4 dinara, beta vam je jednako 2. Međutim, nije samo to aktivni element. Aktivni element ima svoje ograničenje. I ta ograničenja su jako važna da se napravi digitalna logika. A to od aktivnog elementa, od ovog pojačavača, napravi naponom kontrolisani prekidač ili strujom kontrolisani prekidač. Prema tome, ovaj napon V, ako je veći od V1, prekidač će biti zatvoren. A ako je manji od nekog drugog napona V2, on će biti otvoren. Prema tome, vi naponom kontrolišete stanje prekidača. I to je osnov za bilo koju binarnu digitalnu logiku. Ok, vraćamo se na istoriju. Moram malo da ispričam par reči oko metodologije istorijskih nauka i da se zakačemo za originalne dokumente. Dakle, ilustracija moći u uvida u originalne dokumente se može videti na Cathy Loves Physics and History. To je jedan kanal koji je ovde ulinkovan, koji je po meni jako dobar, gde imate jako dobre priče i meni interesantne iz fizike i istorije fizike. Tu sam naučio puno i to sam sve naučio s pomoć poluprovodnika. A poluprovodnici vam omogućavaju lak uvid u originalne dokumente koji hiperlinkujete. Ako kliknete, dakle, saznao sam ovo i onda kliknete odakle i to vas odvede. Kao što sam ja ovo naučio kod Cathy Loves Physics and History. Kad kliknete ovde, otvorit će vam se njen kanal. Istorija razvoja ideja u nauci, istoriju razvoja ideja u nauci treba napisati. I sad, tu imate dve vrste ljudi koji mogu to da rade. Prvo su ljudi iz nauke, iz oblasti, iz struke. Oni ne vladaju metodologijom istorijskih nauka, zanima ih tema i razumiju sadržaj o kome treba da se piše. Sa druge strane, ljudi iz istorijskih nauka vladaju metodologijom istorijskih nauka, ne zanima ih tema jer se ne bave time i ne razumiju sadržaj jer nisu se bavili time. Sve manje mogu da razumiju sadržaj zato što je nauka ozbiljno napredovala i proširile su se informacije i znanje koje su potrebna da biste razumeli naučno dostignuće današnjice. I šta je realnost? Realnost je da danas istoriju nauke uglavnom pišu, a i ranije su, uglavnom pišu naučnici. Cathy kaže, evo je ovde, Cathy Loves Physics and History, i ona to sprovodi da kad god je moguće treba raditi uvid u originalne dokumente, što je izuzetno moćno. Ja sam tu došao do patenta originalnog i video ko su pronalazači, dakle da šoklija nema. Ako pogledate brojne primere kod Cathy Loves Physics and History, vidjet ćete da postoji u istoriji nauke mnogo legendi. Možete misliti kako je tek u istoriji koja obuhvata neke za društvo interesantnije oblasti. Dakle, kakav je bio plan? Moj plan je bio ovakav, da počnem sa sijalicom. Evo jedna sijalica, njeni struje i napon, pri 86 V efektivne vrednosti napona na sijalici, ona je ovako svetli, kod mene na stolu u kancelariji. Zašto sijalica? Sijalica je ozbiljan početak električnog doba, sijalica mnogo greja, malo svetli, i ona je izvor fotona, dakle ono svetli, to je termofotonska emisija, ovo je analogija sa termoelektronskom emisijom igre reči. Sijalica je bliski predak elektronskih cevi, o čemu će ovde biti reči, i sve što ne valja kod sijalice, ne valja ni kod elektronskih cevi. One se mnogo greju i pregorevaju, zato neko mora da menja sijalice. To ste uglavnom vi, studenti elektrotehnike, koji razni rođaci uvijek zovu da menjate sijalice, bar su meni to radili all the time. Dakle, to je uočeno odmah, ti problemi su uočeni odmah. Problemi sijalice. Jedan teoretičar je angažovan da prouči mogućnost da se napravi energetski efikasnije sijalice. Ovo piše u enciklopediji Britanici na nekoliko mesta i u nekoliko izdanja. I sad tu je proširila se urbana legenda da su proizvođači sijalica to tražili i da je država to tražila. Međutim, ako pokušate da nađete originalne dokumente, nećete ih naći, tu ima mnogo usporavanja.
ali da biste, pretpostavimo da želite da napravite energetski efikasnije sijalice, ili makar da želite da razumete zašto sijalice nisu energetski efikasne, zašto za puno svetla mnogo, za malo svetla puno greju. Za početak treba razumeti značenje apsolutno crnog tela. Šta je to pitanje, da li to ko uči danas, šta je tu Kirchhoff uradio, kako je išla spektroskopija i koje je šta drugo, ali u svakom slučaju, kako usijana tela svetle, to je bilo pitanje. Da li je zaista bio angažovan taj značajni teorijski fizičar da to radi? Pa, danas je nemoguće naći dokumente i verovatno tada organizacija naučnog rada nije ličila na današnju sa formularima, šablonima, izveštajima koji izgledaju na isti način kao danas i svom tom birokratijom koji će proizvesti neke papire koje će možda neko i sačuvati, koje će možda neka istorija moći da proučava. Međutim, tada je u Nemačkoj počelo javno osvetljenje električnim svetlom. Tada je u Nemačkoj nastalo ono što će kasnije da bude PTB, a tada se zvao PTR. To R je od Reich something, a ovo B je od Bundes something, a to je Physikalische Technische Institut. Dakle, to je institut za fiziku i tehniku koji je neki ekvivalent nekog zavoda za mere i dragocene metale, što je kod nas nekad postojalo. U svakom slučaju, temom se bavi ozbiljan teoretičar, a taj ozbiljan teoretičar je Max Planck. I ono što se meni dopalo u priči, bilo tačno ili ne, to je da je on, kao teoretičar, dobio zadatak da napravi energetski efikasne sijalice. Ko je bio Max Planck? Max Planck je bio konzervativni teorijski fizičar, termodinamičar. Nije volao statističku mehaniku i nije volao Maxwella i Boltzmana zbog drugog zakona termodinamike. Nije bio ni prijatelj takozvane u to doba atomske hipoteze. Vodite računa da je Einsteinov rad o Brownovom kretanju iz 1905. godine, koji je definitivno razrešio pitanje postojanja molekula. Smatrao je Max Planck da je drugi zakon termodinamike apsolutan, više od statističke regularnosti, kako je to sugerisala statistička mehanika koju je ozbiljno započeo Maxwell i ozbiljno nastavio Boltzmann. Pokušao je da objasni spektralnu gustinu zračenja apsolutno crnog tela, i ovde imate Ketilov's Physics and History, link na Max Planck and Quantum Theory, to mislim da nije loše, ja sam to sa zadovoljstvom pogledao. Sugerišem da pogledate. I šta je to? Uspelo je fitovanje krive. Postavilo se pitanje, a kako objasniti spektralnu gustinu snage? Dakle, ta kriva koja je fitovana je spektralna gustina snage apsolutno crnog tela, zagrijanog na neku temperaturu kako zrači. Kako objasniti to? I pošto nije mogao da objasni tu jednačinu koju mi je vrlo uspešno opisao krivu koja je izmerena, morao je da primeni statističku fiziku koju nije volao. Kao posledicu, došao je do kvantne hipoteze. I to je bio početak kvantne fizike. I njemu je, kao naučniku, istina bila, ozbiljnom naučniku, istina bila draža od ubeđenja. Tako je konzervativni fizičar, koji iznad svega voleo klasičnu fiziku, napravio modernu fiziku koja je zamenila klasičnu fiziku. Kvantna fizika je bila neophodna da bi razumeli poluprovodnike i počeli da ih kontrolišemo, a to uopšte nije bio lak proces. Što ćete videti. Sudbina takozvanog neuspelog projekta. Planck nije napravio energetski efikasne sijalice. Sa tačke gledišta ekonomije i investicije, to je potpuno propao projekat. Umesto energetski efikasne sijalice, investitori su dobili početak kvantne teorije i njih ne interesuje kvantna teorija, nego energetski efikasne sijalice. Međutim, mnogo godina kasnije, nekih 120 godina kasnije, pardon, ne 120 godina, nego mnogo godina kasnije, objašnjeno je provođenje čvrstim telima. To je dovelo do razumevanja poluprovodnika. To je dovelo do razumevanja emitovanja svetlosti usled proticanja struje, odnosno nastanka light emitting diodes, LED dioda, koji su danas osnov osvetljenja. Doduše, razumevanje tu nije bilo ključno. Još pre nego što se razumelo zašto svetli, to je bilo primećeno kod silicijum karbida. Poluprovodnici i sistemi za konverziju električne energije su takođe nastali kao posledica primene statističke fizike i kvantne teorije. I nekih neznatnih 120 godina kasnije od projekta za nastanak energetskih efikasnih sijalica, mi danas imamo energetski efikasne sijalice. Dakle, projekat je na kraju ipak uspeo, ali je probijen rok. Službenici u ministarstvu su se promenili i sada bi bilo jako zabavno pogledati da je to zaista bio projekat u današnjem duhu projekata, kakvi su bili izveštaji i kakve su bile ocene projekta. Ne bi me čudilo da je projekat bio obustavljen zato što nije proizveo ekonomski vredne rezultate. Mala modifikacija plana ipak morala da se napravi, a to je jedan korak nazad i dva koraka napred. Korak nazad i korak nazad u istoriji,
gde moram da pomenem Jamesa Clerka Maxwella, koji je još jedan heroj fizike i po meni osnivač teorijske fizike. I zašto? Zato što je dao dva doprinosa koji su važni za isticanje ove priče. Prvo, Maxwellova elektrodinamika, koja je potrebna za Hercove eksperimente i radio. Radio je kreirao potrebu za nelinarnim i pojačavačkim elementima, koje su poluprovodnici uspešno realizovali, i za statističku mehaniku, koja je bila neophodna za razumevanje procesa provođenja u poluprovodnicima, ali i za samu kvantnu teoriju. Dakle, samo da dopišem i to, da dodam i to, statistička. Dakle, i ta statistička mehanika vam je neophodna, na nju se pozivao Max Planck u svom izvođenju, u svom predlogu kvantne hipoteze. Kreiranje potrebe je sledeća tema, to su radiokomunikacije. Radiokomunikacije, ako ih sagledate marketinški, one su bile digitalne, u proširenom spektru, zasnovane na plazma tehnologiji. Ovo zvuči veoma moderno, savremeno, puno nepoznatih reči, modernih, dakle, što bi danas deca rekla fancy. Ovako bi marketinški stručnjak opisao tu tehnologiju, dakle, po ovom prvom buletu, i sve je tačno, međutim, opis stvara potpuno pogrešnu sliku. Realno, prve radiokomunikacije su bile prema današnjim pojmovima užasne. Mali protok informacije su imale, dakle, jako sporo su se prenosile informacije. To vas je koštalo ogromnog i nekontrolisanog zauzimanja elektromagnetskog spektra, što bi danas bilo potpuno nedopustivo. Velika snaga predajnika je bila zahtevana, a imali ste jako malu osjetljivost prijemnika i zapravo neku vrstu nepouzdanog prenosa. Detalji se mogu videti, i to je jako lepo ilustrovano u filmu The Secret Life of Radio Remastered, ovde vam je link na taj video koji mislim da je jako dobar i predlažem da ga pogledate. Idemo redom na sledećem slajdu da objasnimo šta su marketinški termini. Kaže digitalne. Zašto digitalne? Prenosilo se nula. Nema signala ili jedan kada ima signala. To je bila radiotelegrafija koja prenosila tačke kada imate kratko signal i crte kada imate dugo signal. I pauze, naravno, između kad nema signala. Ova poruka je u prevodu SOS, a ako hoćete da je prepravite u digitalni oblik, evo je ovde kao niz nula i jedinica, gde je tačka jedna jedinica, crta su dve jedinice, separator između dva slova je jedna nula, separator između dva crte ili tačke između dva simbola je jedna nula, separator između slova su dve nula. Zašto u proširenom spektru? Zato što oscilacije pravio varničar. One su bile haotične, to je proizvodilo jako širok elektromagnetski spektar i nespecificiran frekvencijski opseg. Svi su slušali sve. To je danas potpuno nezamislivo. Dakle, jedan čovek da vam zagusiši ceo spektar, to niko ne bi dopustio, to bi odmah bilo nađeno i odmah bi neka regulatorna agencija morala da reaguje. Zašto plazma tehnologija? Pa zato što je varničar generisao oscilacije. Varnica je haotičan fenomen, dakle, to je plazma. I zato imate plazma tehnologiju, pošto varnica generiše oscilacije. Kako je to izgledalo? Evo, pogledajte kako je izgledao radio i Marconi koji ga je patentirao tada, u doba patentiranja. Kao što vidite, oprema uopšte ne liči na današnju opremu, veliki kalemovi, varničari, traka za tačke i nule, dakle, za tačke i crte, dakle, nešto što ne liči uopšte na današnju tehnologiju radija. Može li bolje? Da, ali je potrebno imati nelinarni element za detekciju signala da zameni koherer koji koristuje Marconi, to je jednoportni element. I pojačavački element da pojačava osetljivost prijemnika, to je jedna namena, i da proizvede oscilacije samo na zadatoj frekvenciji, to je druga primena. Taj pojačavački element je dvoportni, kako ste videli kada sam uveo aktivne elemente ili pojačavačke elemente u ovu priču. Ova dva zadatka su bitno različita, nelinarni i pojačavački element. Drugi zadatak je teži i tim redom su rešavani i rešeni. Sledeća tema su nam takozvane sijalice i lampe, ja sam počeo od sijalica, a one su preteče elektronskih cevi. Zašto su elektronske cevi nastale i zašto su one bile bitne? Evo ga drugi detektor, dakle prvi detektor je bio Hercov varničar. I Herc je zapravo već prvi obezbedio, napravio nekakav radio. On je mogao da prenese informaciju ide varnica, ne ide varnica. Međutim, njega to nije interesovalo, on je hteo da potvrdi Maxwellovu teoriju. Za primjenu se pojavio drugi detektor koherer koji ima dug razvoj i imate ogroman link sa detaljnim izvođenjem, sa detaljnom pričom oko koherera. Koherer, kada sam video konstrukciju, mislio sam da to može da reaguje samo na grom koji udari u antenu. To je ovaj uređaj sa slike. Staklena cevčica u kojoj se nalaze dva kontakta
i opiljci metala između. I onda kada imate električno polje ili magnetno polje, dakle veoma veliko polje izvesno, onda se opiljci cohere, oni se poravnaju i na taj način padne provodnost, postane provodniji vaš koher. Da biste ga ponovo vratili u osnovno stanje, treba da ga prodrmate. Dakle, višestruko problematična komponenta, model zlo se trpi od straha ničega, dakle, dosta teško, ne uliva mi nikakvo poverenje u upotrebljivost. Međutim, on je bio bolji od Hercovog varničara za detektovanje prisustva radiotalasa i Sir Oliver Lodge 1894. godine napravio dosta zgodnu demonstraciju prenosa radiotalasa i tu je usavršena verzija koherera korištena. Koherer je već 1907. zastareo, dakle to je bila kratko živuća komponenta i zamenjen je osetljivim detektorima. Jasno je odmah bilo uočeno da koherer nije zgodna komponenta, pa su pokušavane zamene, rekao bih zlurado, čak jednako nezgodne. Jedan je Fezijev, Reginald Fesden, je patentirao elektrolitski detektor. Fesden je bio glavni hemičar kod Edisona i to je bilo u primjeni nekih desetak godina. Šta je bila poenta? Žicu od platine, evo je ovde, umočite u neku kiselinu. I u jednu stranu kad teče struje, u toj kiselini se izdvajaju gasni molekuli, naprave se mehurići, ti mehurići smanje provodnost i manje je provodnost tog kola. S druge strane, ako okrenete polaritet, onda provodnost postane veća. Ako ima struje, očigledno da će provodnost da padne. Ako nema struje, ti mehurići će da odu. Ako nema neizmenične struje, mehurići će da odu. I to je naravno pitanje dinamike i onda će provodnost biti veća. Sve u svemu, veoma spor detektor i u suštini veoma komplikovan. Treba vam platinska žica, treba vam kiselina, morate da kontrolišete nivo kiseline. Ta kiselina se troši u elektrolize, dakle nešto što treba zaobići. I sada se vraćamo na sijalice, evo ga Thomas Alva Edison, pronalazač, ne baš pronalazač sa svim, ali čovek koji je napravio istoriju na sijalicama. Edison je volio jednosmernu struju i to će biti srećna činjenica za ovu našu priču. Primetio je da sijalice kada pregorevaju garež ide ka plusu i tu radi diskoloraciju, kako bi oni rekli, sijalice. Dodao elektrodu u sijalicu, dodatnu, da prouči fenomen sa idejom da možda tako i spreči pregorevanje sijalice. Zašto kažem garež? Zato što je vlakno tada bilo ugljeno, ugljenično vlakno. I očito je da struja prema dodatoj elektrodi teče samo ako je ona pozitivna u odnosu na vlakno. Na taj način je on ponovo otkrio termoelektronsku emisiju, thermionic emission, a termoelektronska emisija je i uzrok problema sa cevima, je uzrok problema sa cevima. Morate da zagrejete katodu da bi emitovala elektrone. Ona je bila u vazduhu već neko vreme, dakle ta termoelektronska emisija, o njoj se znalo, čak i Henri Becquerel slovi za nekog od pronalazača, čoveka koji je otkrio termoelektronsku emisiju. Međutim, ono što Edison uradio, otkrio Edisonov efekat, a to je dioda. Nije prepoznao nikakvu vrednost u toj diodi, patentirao je to kao nekakav uređaj za merenje struje, šta god i na koji god način je to smislio, i to je napušteno za neko vreme. Ideju je prenao i dalje konsultant za neizmeničnu struju kod Edisona. Ajde sada da se vratimo na Edisonov efekat, šta je to izgledalo? Dakle, ovo ovde, što vidite, ako vidite ovaj kursor, to bi bilo dobro, je grejno vlakno, to vlakno, osim što kad se zagreje, emituje svetlost, emituje elektrone. Te elektrone je pozitivno naelektrisana noda mogla da skuplja i u ovom slučaju ste imali protok elektrona. Ako bi anoda bila negativno naelektrisana, ne biste imali protok struje. Prva dioda, tako napravljena, je izgledala ovako, ali je informaciju o njoj i njenu primjenu našao John Ambrose Fleming, koji je kratko radio kod Edisona kao konsultant za neizmeničnu struju, međutim, Edison nije volao neizmeničnu struju, pa je bio posle toga konsultant kod Marconija za neizmeničnu struju. Uz pomoć Edisona je od neizmenične napravio jednosmernu struju koristeći Edisonov efekat. Primena toga što je zapravo uočio Edison je kasnije poznata kao Flemingov ventil, Fleming wave, i to je on patentirao. Dakle, šta je Edison patentirao, kako je ovo patentirano, koje su pravne začkoljice tu, to je pitanje za neko dalje istraživanje, ako to nekoga interesuje, ali to je bilo u vazduhu. Dakle, Fleming Wave je zapravo new application patent. On je iskoristio Edisonov efekat za detekciju prisustva elektromagnetskog zračenja.
To je bila vakumska dioda, osjetljivija i brža od prethodnih detektora, odnosno od prethodnog detektora koherera, pošto je Hercov dipol već bio zaboravljen. Našla je primjenu i u procesiranju električne energije da, ako nemate preveliku snagu, na taj način možete da od neizmenične struje dobijete jednosmerno. Sijalica je na taj način postala elektronska cev. Nije korišćena termofotonska, nego termoelektronska emisija. I to je početak doba elektronskih cevi. Prototip takve elektronske cevi, evo kako izgleda, dakle, prilično čudno izgledalo, ali ti različiti dizajni su doveli do toga da se takva elektronska cev koja imala tri elektrode kojima se pristupalo koristi za detekciju elektromagnetskog zračenja. U praksi su se one malo izmenile i one su polako, kako je vreme proticalo od ovih cevi, ovo su dve diode spakovane u jedan balon, dve diode, sve su po dve diode, došle do otprilike ove veličine. Dakle, minijaturizacija u elektronici je uvek bila prisutna, samo što je ovde davala jako skromne rezultate, jer od ove cevi da dođete do ove jeste napredak, ali nije preveliki, kod integrisanih kola je to bilo mnogo veće. Pravi korak napred je napravio Lee DeForest, o čemu ima različitih tumačenja istorijskih, on je sam sebe zvao The Father of Radio, ima prikaz kod Cathy Loves Physics and History, ona je u linku tom dosta loše, dosta ružnim bojama obojila Lee DeForesta. Međutim, bojite ga vi kako hoćete, na njega je patentiran audion, odnosno trioda. To je patentirano 1908. godine. Ideja je bila verovatno za obilaženje Flemingovog patenta, jer u početku je to trebalo da bude samo detektor, ali da ne bude u opisu Flemingovog patenta. Međutim, primjena prava počinje tek od 1912. godine kada je uočeno da trioda pojačava, da je to bila prva aktivna komponenta u elektronici. I tada su nastali pojačavači i oscilatori. Zanimljivo je da je to uradio jedan student, Edward Howard Armstrong, i on je tada bio student kada je to otkrio, a zanimljivo je da je on bio Mihajla Pupina student, dakle Pupinov student na Columbia University. I to je bio početak elektronike, ja bih rekao 1912. godine. I o tome opet Cathy ima svoj link na jednu lepu emisiju gde se ona bavi Edwinom Howardom Armstrongom, koga savjetujem studentima da pogledaju mnogo dobrih rezultata i mnogo grešaka koje on napravio. Tu je bilo mnogo osporavanja i suđenja, ali ostavimo to onima koji interesuju detalje. Audion prva trioda je izgledao ovako, dakle nije baš bio nešto impresivan element, a on se sastojao iz anode, rešetke, katode i eventualno grejnog vlakna. Dakle, u početku je grejno vlakno bilo katoda, a onda posle se ispostavilo da je efikasnije da imate iz niza razloga zgodnije, da imate katodu koju indirektno grejete. Dakle, ovo grejno vlakno samo greje metal koji emituje elektrone. Rešetka je bila ta koja je uvela pojačanje. Ona je kontrolisala protok elektrona sa katode ka anodi. Triode su isto tako evoluirale, kao što su i one diode koje sam vam pokazao, pa ovo su neke triode, mislim, iz 1908. da bi neki finalni oblik 50. godina, krajem 40. godina prošlog veka bio ovakav. Moj favorit je bila trioda ECC83, ovde su vam spakovane dve triode. Zašto to moj favorit? Zato što sam ja radio sa njom, tada je radio klub gurao jedno kratko vreme, ECC83 u razne projekte, dakle to je bila cev sa dve triode. Ali postoji drugi favorit koji sam menjao raznim tetkama i strinama po njihovim radio uređajima i televizorima, a to je bila izlazna pentoda EL84. I ova slika koju moram da dodam, morao sam da dodam, je sa engleske Wikipedije. I ovde vidite, nadam se da vidite kursor, jednu posebnu pentodu, to je EL84, koju pravi jedan poseban proizvođač elektronske industrije. Dakle, elektronska industrija iz Niša je ušla u listu ovih na engleskoj Wikipediji i za kratko vreme je kod nas nastao značajan proizvođač u oblasti elektronike. I bit će odlična priča na ovoj konferenciji o tome. Taj elektronska industrija u Nišu je nastala u velikom prasku. Dakle, niz čega u kratkom roku odjednom je nastao proizvođač što cevi, što poluprovodnika. Mislim, ovaj eksperiment i translaciju ću izostaviti iz ove prezentacije. Cevi negde od 1920. do 1970. su bile u širokoj upotrebi i one su napredovale. Polako su postojale složenije, pomalo su čak bile integrisane, poput ove ECC83 gde su bile dve triode. Nastale su tetrode, pentode, heptode, oktode, rađena je neka integracija da možete da napravite i mešač frekvencije i oscilator u jednoj cevi i u svakom slučaju u kratkom vremenu je napravljena industrija.
Cevi su donele radio uređaje i televizore i nešto automatike i puno namenske industrije, dakle vojne. Na kraju svog veka donele su i poneki računar. Dakle, kraj veka elektronskih cevi i početak računara su se praktično poklopili. I postojali su kratko živeći računari koji su bili zasnovani na elektronskim cevima. Prateće promene su neosetno dolazile i to su cevi uradile. Dominantno preko razvoja radija i televizije koji su napravili društvene i političke promene. Cevi su imale svoje ozbiljne mane. Prva mana je da su bile energetski neefikasan izvor nosilaca, imale energetski neefikasan izvor nosilaca na elektrisanje, to je bila termoelektronska emisija. Onda su imale ograničen vek trajanja, morali ste da menjate elektronske cevi, takozvane lampe, kad pregore. To je bilo industrija. Dakle, imali ste niz radiotehničara koji bi skinuli lesonit sa leđa televizora ili radioaparata i pogledali šta ne svetli, zamenili bi cevi, to bi bio kraj, to bi bio završen posao. Cevi su bile mehanički osetljive, uglavnom su bile u staklenim balonima koji su mogli da se razbiju, mehaničke na vibracije su bile osetljive, imale su mnogo kontakata, a kao što znate, ti kontakti su skloni da oksidišu pa da se gubi kontakt. Imale su prilično velike dimenzije, ali se tada nije znalo za bolje, pa je to bila neka makroelektronika u odnosu na današnju mikroelektroniku. Ipak razvoj je tekao dalje sa namerom da se mane otklone. Međutim, paralelno sa elektronskim cevima postoji drugi put, a to je treća zamena za varničar hercov. Prva je bio koherer, druga je bila Flemingova cev, a treća je ovo što vidite, a to je kristal galenita. Dakle, imate odličan članak o kristalnom detektoru na Wikipediji i osobina nekih kristala da u kontaktu sa metalom provode na jednu stranu, ne provode na drugu stranu, je primećen od strane Karla Ferdinanda Brauna 1874. godine. A to je asimetrično provođenje kod spoja metala i kristala. Naravno, to je pitanje koji metal i koji kristal. 1901. godine, I cannot pronounce the name, je čak failovao patent na temu mikrotalasnih ispravljača zasnovanih na kristalima, na spoju kristal i metal. Sistematsko istraživanje je napravio Greenleaf Witter Pickard, i opet again ne mogu da pronounce the name correctly, 1902. godine, koji je otkrio stotine, ali bukvalno stotine substanci koje ispoljavaju ispravljačka svojstva. Ali to je bio samo eksperiment. On nije imao teorijsku podlogu za razumevanje takvih svojstava substanci. Neki od tih substanci su poznati galenit, dakle olovo sulfid koji je bio prikazan na nekoj od prethodnih slika, ali i danas veoma aktuelan u energetskoj elektronici silicijum karbid. Dakle, to su uglavnom bila jedinjenja koja su bila prilično složena i koja su imala poluprovodničke osobine, te su kao takvo u spoju sa metalom pravila asimetričan spoj. Pravila su potencijalnu barijeru koja je pravila nešto nalik na šotke u diodu, o čemu će biti još malko reči kasnije. Ipak, tu je bio nepouzdan rad i karakteristika tih kristalnih detektora je nepouzdan rad, zato što mesto kontakta je jako uticalo na osobine takvog elementa. To je kontakt je ostvarivan preko mačijeg brka, dakle to je bila jedna žica koja se mogla pomerati da se uhvati dobar kontakt na kristalu. Principi rada nisu bili jasni, te stoga nismo znali kako da popravimo i kako da popravimo osobine i da optimizujemo osobine za dati kristal. Šta nam je falilo da bismo razumeli principe rada? Falila je fizika. Čvrstog tela nismo znali kako čvrsta tela provode struju. Nismo razumeli u potpunosti. A za to su nam bila potrebna dvojica sa početka. Potrebna je bila kvantna i statistička fizika koje su dale fiziku čvrstog tela. To se danas malo uči jer danas fizika nema poslovni model. Kristalni radio je šema električna koja u višem nivou abstrakcije, nešto što su radila deca iz moje generacije u osnovnoj školi na radio sekciji. I to je postalo nebitno negde 1920. godine, pre toga je to bio najjeftiniji mogući radio prijemnik. Međutim, nastavilo da se koristi do Drugog svetskog rata, ali ostaje common educational project today thanks to its simple design. Verovatno i danas deca prave ovakve detektore da slušaju radio u nekakvim radio sekcijama ako to još postoji. Kristalni radio, kada spustite abstrakciju, dakle sa abstrakcije električne šeme, to izgleda ovako na nivou nekakvog crteža, a u praksi je to izgledalo ovako.
Ono što smo mi kao deca pravili nije izgledalo tako, kalem je bio mnogo manji, slušalice su bile vrlo slične, dioda je bila prava dioda koja je bila neuporedivo manja od ove diode. Tako da smo mi imali poluprovodnike i pre tranzistora, ali nismo razumeli kako rade. Nisu bili pouzdani, nismo znali gde i kako treba da se uhvati kontakt sa kristalom da biste imali dobre nelinarne provodne osobine, da napravite dobru diodu. To je bio spoj metala i poluprovodnika i time se bavio Walter Hans Schottky, koji se razlikuje od Williama Bradforda Schottkya. Zašto pominjemo ovo? Schottky je imao brojne dostignuće, uključujući ribbon mikrofon, ribbon zvučnik, onda Schottkyevu diodu, kasnije to generalizovano na Schottkyev tranzistor, on je čak pronašao i elektronsku cev tetrodu. Dakle, veoma značajna otkrića, ali zbog sličnosti prezimena Schottky i Schottky, ljudi ih često brkaju. Bitno su različiti. Koga interesuje, a ima šta da se vidi, može da pogleda ovde link na Schottkya, a Schottkyjem ćemo se u ovoj prezentaciji više baviti. I tako smo imali poluprovodničku diodu. Može li da se napravi poluprovodnička trioda? Pozitivan odgovor na to pitanje se čekao 50 godina, otprilike 50 godina. I to danas obeležujemo. Prvi aktivan poluprovodnički element koji je napravljen i koji radi. I to je bilo pre za istoriju malih 75 godina. Mada je bilo pokušaj ranije, Julius Edgar Lilienfeld je imao patent 25. godine, do duše koji nikad nije proradio, pa stoga toliko o patentima. Taj patent niko ne slavio, nije proizveo apsolutno ništa. I tako je doba poluprovodnika počelo, a sada je pitanje gde se to dogodilo. To se desilo u Bell Telephone Laboratories i sad par reči o, moram da skraćujem o njima. Dakle, Alexander Graham Bell, znate već šta je, izmislio je telefon, napravio patent i napravio Bell Telephone Company, kasnije je to bio Bell System i kasnije još AT&T. Dakle, u doba značajno za našu priču, on je držao regulisani monopol. Monopol je prvo proisticao iz njegovih patenata, a kako su patenti isticali i kako su razne kompanije počele da prave telefonske veze po Americi, oni su hteli da zadrže long distance calls, što je u Americi jako bitno, jer mnogi žele da čuju neke svoje rođake koji se nalaze jako daleko, i s druge strane da obezbede najbolji servis. Te su stoga oni zapravo preko savršene tehnologije, najbolje tehnologije koja je postojala tada, držali celo tržište i tako su postali regulisani monopol. Dakle, kako su postojali kako su patenti isticali, pojavili su se drugi tržišni competitors, kako bismo to rekli, konkurenti. Dakle, i samo sekundu da zapišem, patenti su isticali, da dodam tri tačke, što i nije nešto, ali i odlučili su se da opstanu kao najbolji, pa su osnovali Bell Labs, to je Bell Telephone Laboratories, koji je trebalo, to je bila istraživačka ustanova koja je trebalo da obezbedi da Bell System ima najbolju tehnologiju. Obezbeđeno je finansiranje kroz račune za telefone i ono što je meni fenomen koji ja dan danas ne mogu da razumijem, to je odlično upravljanje. Rezultati nisu izostali, ali neverovatni su rezultati iz širokog opsega oblasti. Dakle, to nisu samo rezultati. To su potpuno neverovatni rezultati iz širokog opsega oblasti. Ovde je slika za Murray Hill Bell Labs, gde su se najvažnije stvari događale. Slika iz 61. godine, taj sajt, to mesto sada izgleda drugačije. Ne znam kakav je kopiraj te slike, pa sam ovde ostavio link, pa idite na internet pa pogledajte ako vas zanima. Inače, Brian Kernighan tu sliku mnogo koristi u svojim prezentacijama. Rezultati, nepotpun spisak, kaže da su imali 10 Nobelovih nagrada, 5 Turingovih nagrada, 22 puta IEEE Medal of Honor. Te Nobelove nagrade, one nisu za elektrotehniku, za telefone ili tako nešto, to je uglavnom bila fizika. Dakle, veoma fundamentalni rezultati, veoma nagrađeni. To su bila priznanja. Dakle, ovo je veoma ozbiljna lista priznanja. A šta su bili rezultati? Jedan od rezultata, čak jedan od prvih rezultata, mislim da je prvi rezultat bio potvrda kvantne, talasne prirode materije, ali jedan od prvih rezultata je bila radioastronomija. Kako je nađena radioastronomija? Tako što su se bavili antenama za potrebe komunikacija, pa su, prateći šta se događa, došli do radioastronomije. Onda jedan od rezultata je tranzistor, jedan od rezultata je laser, jedan od rezultata je Claude Shannona teorija informacija. Claude Shannon je radio u Bell Labsu. Onda, potpuno nečekivano, sa beskrajno zabavnom pričom, tamo je nastao Unix kao operativni sistem.
i kada je nastao posle odluke da AT&T i Bell Labs neće da se bavi operativnim sistemima. Međutim, zaposleni su imali načina kako da tu odluku promene, to jest da izigri. Joe Sane to uradio na sjajan način. Dakle, tamo su nastali za potrebe Unixa prvo programski jezik C, a onda ga je sledio i C++. Onda optički kablovi i optičke telekomunikacije, onda charge couple devices za digitalne fotografije i mnogo toga što nije pomenuto. Dakle, neverovatan spisak otkrića koja su proširila naše vidike poput radioastronomije. Od radioastronomije se niko nije obogatio, ali su bitno uticale i na naš život. Ljudi, bila je ideja da napravim spisak, i to vrlo nepotpun spisak ljudi koji su tu radili, od Sidnija Darlingtona, Harija Nyquista, Henrika Bodea, Heminga, Claude'a Shannona i mogu bih da nabrajam i nabrajam, pa onda četvorica mojih junaka iz Unixa koji je kasnije doveo do Linuxa, Brana Kerbigana, Denisa Ritchia, Kena Thompsona, Douga McIlroya, Joe'a Osanu i tako dalje. Dakle, apsolutno zvezda do zvezde. Jednostavno, zaključio sam da ne treba da dajem taj spisak, jer bi uvek bio nepravedan prema nekome ko bi izostao i to bi se pretvorilo u celu prezentaciju da pomenete samo ljudi i da kažete par reči šta je ta osoba radila. Svi su bili značajni. Ako pogledate bilo kog značajnog stvaralca iz elektrotehnike prošlog veka, vrlo je verovatno da ćete ga u nekom delu karijeri naći u Bell Labsu. Vrlo verovatno da ćete ga naći u listi zaposlenih, makar u neko vreme. Bilo koji spisak bi bio nepravedan i nepotpun, zato spiska neće biti i to je to. Šta kaže Bran Kernighan? Bran Kernighan jako lepo priča i on ima niz lepih prezentacija. Jedna je ovo, The Factory of Ideas, Working at Bell Labs. I on tu objašnjava sledeće. Bilo je obezbeđeno finansiranje telefonskim računima. Navodno je 1% svakog telefonskog računa završava u Bell Labsu. Nikom ne bi govorio, što kaže Bran Kernighan, šta morate da radite kako bi firma opstala u naredna 3 meseca. Od zaposlenih se očekivalo, od zaposlenih na funkcijama istraživača, godišnji izveštaj na jednoj strani, ne na jednom listu, nego na jednoj strani, i na osnovu tog izveštaja od jedne strane je sledila odluka koliko vas plaćaju sledeće godine. Međutim, oni su imali jako dobro upravljanje, jer opis mesta gde imate obezbeđeno finansiranje, gde se od vas očekuje jedna strana godišnje, bi ukazivao na leglo parazita. Međutim, umesto legla parazita, to je postalo prestižno naučno okruženje. Uporedite to sa današnjom administracijom koja se namaće istraživačima, gde rukovodilac projekta postane i tretira se, ima tretman kao knjigovođa ili niže. Srećom, ja sam dovoljno star, pa ne moram više to da radim i ne radim. To dođe kao neka pedagogija ili andragogija, posto što su sve to materije odrasli ljudi, i kontrola, odnosno suzbijanje kreativnosti, gde vam objasne da je administracija iznad svega, da je ekonomija iznad svega, da ste vi ništa i da treba time da se bavite, da ne daj Bože ne budete kreativni pa napravite nešto što će da pomeri piramidu od postojećeg stanja. Ovo inače je opevano, kako opevano, bukvalno. Zato što je nastala pesma Hell's Bells Laboratory, koja je bila pevana na raznoraznim konferencijama, tekst je napisao, verovatno i muziku, Ian McIntosh, pevao je u jednoj izvedbi Walter Brown i on priča o toj pesmi, možete je čuti ovde i ovde, ima ne još mesta, ali se mogu staviti primetbe, ova dva linka koje sam dao su kako tako pristojni. I tekst je preuzet odavde, dakle imate link, na više mesta ima sličan, međutim dve strofe ćete teško naći. Dakle, bez pomenute, jer sam pomenuo dve strofe, nisam pomenuo, pomenuo ću verovatno kasnije, samo da zapišem, da popravimo ovo pomenute. Dakle, postoje dve strofe koje ne možete da nađete. Lako. Dakle, u čemu je stvar? Hell's Bells Laboratory, početak. Kaže, pesma počinje, we traveled a long way to bring you this song, a brand new Calypso. Calypso je bio muzički stil koji je bio tada popularan, Harry Belafonte i to vreme. We're sure to get wrong about the reform school to which we belong, it's the Hell's Bells Laboratory. Refren je bio It's the Hell's Bells and Buckets of Blood at the Hell's Bells Laboratory. Ne zvuči baš promising, međutim, pesma je veoma vesela i ljudi koji su bili zaposleni, čini mi se da su bili veoma zadovoljni što su bili zaposleni tamo. Ima jedna strofa koja se bavi publikovanjem. Kaže, publication of papers will help your career, promotions are assured if you write 20 a year, they're used in the washroom of the chief engineer at the Hell's Bells Laboratory. Toliko. Neću da prevodim, jasno.
Hell's Bells Laboratory strofa o ekonomiji. Na nju ću se vratiti još jednom kasnije. The economy squeezes, pinch more every day, coffee and tea breaks have been taken away, they're hoping to make the transistor pay at the Hell's Bells Laboratory. Hell's Bells Laboratory dve strofe nećete naći u tekstu, u verzijama, to ono što sam pomenuo ranije, u verzijama teksta koje kruže internetom, kažem, nećete naći dve strofe, jedna se može relativno lako zapisati, pa onda možete da vidite da je to verovatno ne može da se nađe što je politički nekorektno. Jednu dosta teško mogu da preuzem, što bi rekla danas deca, da skinem tu, taj tekst sa muzike. Prema tome, ako neko nađe pun tekst, neka mi javi. Ok, epilog. As of July 2008, however, only four scientists remained in the physics research, according to a report by the scientific journal Nature. On August 28, 2008, Alcatel-Lucent, to je tada postao Bell Labs, tako se zvao, announced that it was pulling out of basic science, material physics and semiconductor research, and it will instead focus on more immediately marketable areas, including networking, high-speed electronics, wireless networks, nanotechnology and software. Izgleda da je ovo kraj tog raja, da je raju došao kraj i da je Bell Labs postao more of the same. Još jedna ustanova kao što su i sve ostale. Ekonomija je pojela baš sve i tu ću da se vratim ponovo na onu pesmu The economy squeezes pinch more every day, coffee and tea breaks have been taken away. I na kraju će ekonomija pojesti sama sebe. Pa prijatno je bilo, neću patiti za njom. Dakle, tim saradnje i slučajno otkriće. Evo ga tim, o njemu sam već pričao i objasnio ko je ko na toj slici. Tim je bio sačinjen od rukovodioca Williama Bradforda Shockleya, koji je bio za nešto najmlađi u timu. On je bio teorijski fizičar koji nije bio spretan sa rukama. Drugi teorijski fizičar koji je trebalo da objasni zašto Shockleyev eksperimenti ne rade je bio John Bardeen, briljantan teorijski fizičar koji se u dve oblasti dokazao i dobio dve Nobelove nagrade za fiziku. Treći teorijski fizičar, takođe doktor, ne teorijski, nego eksperimentalni fizičar, ali treći fizičar, takođe doktor fizike, je bio Walter Hauser Breton, koji je znao sve da napravi. Imali su još niz saradnika koji su im pomagali. Svi su bili sa doktoratima, sa uglavnom dobrih škola, sa dobrih škola, uglavnom sa najboljih. Cilj je bio da se napravi alternativa triodi, poluprovodnički aktivni element. Dioda već postojala, ali je trebalo razumeti i optimizovati da bude bolja, da bude pouzdanija, da ne morate da nišanite mesto gde ćete cat whisker da stavite. Put išao preko tranzistora sa efektom polja. Dakle, ideja je bila da spoljnje električno polje utiče na provodnost elementa. Jedan od puteva je bio da sledite patent iz 1925. Juliusa Edgarda Lilienfelda. To je bilo patentirano, jedino što nije moglo da se napravi. Dakle, tu imate patent na nešto što niti može da se napravite, kao takvo ne može ni da funkcioniš. Zamisao takvog elementa je napravio Shockley, međutim, eksperimentalni rezultati su bili uporno negativni i onda je trebalo to objasniti. Bardeen je bio angažovan da objasni neuspeh i on je tu našao obrazloženje u površinskim stanjima, u prelazima materijala između metala, poluprovodnika i spoljnjeg sveta, okruženja. Naravno, istraživanje su se nastavljala i desilo se slučajno otkriće. Sudeći po Transistorized filmu, Shockley izgubio interesovanje i nije se nešto više mnogo ozbiljno bavio poluprovodnicima i 16.12. kritičnog dana 1947. godine radi od kuće. I dalje je tema bila tranzistor sa efektom polja. Neki rezultati tranzistorskog efekta su već bili postignuti. Korišćen je bio oksid kao izolator, ali to je sve bilo prilično neupotrebljivo, zato što ili su imali jako malo pojačanje, ili su imali jako loš frekvencijski opsega, najčešće oba. Breton je greškom spojio uzorak bez oksida, koji je bio oksid germanijuma, dakle rđa germanijumska koja je bila na površini, to je očistio greškom, nije napravio novi i uočio je pojačanje. To je slučajno otkriće, koje se na engleskom zove serendipity, tamo postoji posebna reč, ovo je link na objašnjenje te reči. I istini za volju i pre toga, kao što sam rekao, očigledno pojavio pojačanje kod nekih struktura, samo daleko od primjera. Shockley je bio informisan šta su otkrili tog 16.12.47. Začudo nije bio oduševljen, zašto? Zato što je bilo otkriveno bez njega. Bio je to nov princip ubrzgavanja nosilaca u poluprovodnik i to je ono što je bio osnov za bipolarne tranzistore. Dakle, ti nosioci su bili
suprotni nosioci od dominantnog tipa u datom tipu poluprovodnika. Lokalna prezentacija je održana 23.12.47. dva dana pred Božić, dakle očigledno je bilo nešto veliko kada su baš dva dana pred Božić skupljali se da proslave dolazeći Božić gledajući tranzistor. Patent je podnet 17. juna 1948. i kada je podnet patent i kad su dobili prioritet, tada je moglo da se javno priča o pronalasku. Ono što je neobično, to je da Shockley, koji se svuda gurao da bude prisutan, nije bio naveden kao pronalazač. Javno saopštenje o kome sam vam već dosta pričao je dato 30.6.1948. godine i to je bio taj The Big Presentation kada je svet saznao da postoji alternativa vakumskoj triodi. Prezentacija je pominjala briljantan timski rad, međutim tim već tada je bilo jasno nikada neće moći da radi zajedno. Kako je izgledao point contact tranzistor, evo ovde replika toga. Mislim, to je romansirana replika, one fotografije ukazuju nešto mnogo, mnogo ružnijeg izgleda i mnogo više nalik na laboratorijski rad kakav i mi ovde koristimo, kakav i mi ovde praktikujemo. Ovde je slika tog point contact tranzistora, da ne ulazim sada u detalje, dakle imate poluprovodnik i imate kontakte koje je Breton osmislio kako bi bili dovoljno bliski i dovoljno pouzdani. I to je bila prvi dokaz da je moguće napraviti poluprovodničku triodu. Nije napravljen proizvod, samo je demonstrirana mogućnost da se napravi poluprovodnički aktivni element. Princip rada je vrlo brzo shvaćen, jer kad imate da nešto radi, onda ćete već naći objašnjenje zašto to radi. Mnogo je teže smisliti princip pomoću koga će nešto da radi, a to nikada ranije niste videli, niti ste uočili fizičku pojavu. Brzo su uočene mane i odmah su istraživači krenuli dalje, ali svako svojim putem. Nova epoha je počela sa tim tranzistorom. Koji je to datum? Da li je to 16.12.47. kada je kritični eksperiment napravio slučajno otkriće što je Breton uočio, ili je to 36.48. kada je napravljeno javno saopštenje? 23.12.47. ne bih pominjao, jer to je bila lokalna prezentacija kod njih, prema tome 36.48. mi deluje kao mnogo veći rezultat, mnogo veći događaj nego lokalna prezentacija. Za epohu koja je počela, to je praktično jedan isti trenutak. Dakle, to je mali razmak koji je od pola godine, možda nešto jače, koji je nebitan za ono što će kasnije doći. Mora da bude malo mikroelektronika. Dakle, ovo je sad priča o tehnologiji, kakva je ona. Hteo sam da prezentacija ne bude tehnička i da bude sa što je moguće manje šema i jednačina, međutim samo kratko. Imate dve diode, dakle tranzistor je NPN struktura. Dakle, ona može da se predstavi ovako kada gledate s polja laički kao dve diode. Međutim, te dve diode su različite tranzistore. Zašto? Zato što baza mora da bude tanka. Baza je spoj, dakle ovo B, to je baza, spoj na P-tip poluprovodnika, ovde imate kolektor koji je N-tip i N+, jako dopiran emiter. I sad, jedine dve jednačine kažu sledeće. Struje kolektora je IS, NA, VBS, VT, gde ovo je IS inverzna struja zasićenja kolektor baza spoja. Dakle, ta inverzna struja zasićenja može da se menja. Ona može da se menja samo zbog tanke baze. Zašto? Zato što je koncentracija sporednih nosilaca u nuli u početku baze, NP0 osnovna koncentracija puta N, V, B, S, V, T. I to su sve jednačine, ovde ću da stanem sa jednačinama. Dakle, baza mora da bude tanka, to je ono što sam hteo da kažem. Kad već mora da bude malo, pa neko i bude odgovaran, zašto bismo pravili veliko, da trošimo puno materijala, jedino što je lakše da se pravi veliko, ali ako savladamo pravljenje malih tranzistora, onda smo postigli mnogo, postigli smo uštedu. E tako je nehotice nastala mikroelektronika. Svako dalje razvoj, dakle ovo je greška, moramo da popravimo. Dakle, to je, samo napišem svako dalje. Ok. Dobro, valjda ću naći taj papir na kome sam pisao. Svakako je dalji razvoj išao u tom smeru, sve manje i manje. Dakle, ovde ne treba da stoji svako, nego svakako. I šta je bilo posle? Posle, to posle je bilo dve nedelje posle, nedelju dana posle. Shockley bio jako ljut, on nije otkrio tranzistor, on je bio šef tima. Dolazila je nama istorijska 1948. godina
I za tu novu godinu je otišao na konferenciju u Chicago u državi Illinois, niko drugi nego Bill Shockley. I tu prosto u nove godine dočekao radno. Cilj je bio da napravi bolji tranzistor. I on je napravio, makar je smislio. Unapredio je teoriju, nije hteo više da se bavi površinskim efektima u kojima je bio John Bardeen. I sa drugim eksperimentalnim fizičarem, to vam je prvi znak da je Shockley promenio tim, napravio je prve potvrde svog tranzistora. Njegov tranzistor je bio slojni. Taj slojni tranzistor je trebalo da bude kvalitetniji, da se lakše pravi i da bude stabilniji. Stabilniji u pogledu karakteristika, manje zavisan od malih mehaničkih varijacija. Ono što je izvesno, to je da se tim tada već bio raspao. Shockley je otišao svojim putem, uzeo je druge eksperimentalne fizičare sa kojima će da radi. Ali za sada još nije otišao daleko svojim putem. Otići će malo kasnije i napravit će Silicijonsku dolinu, kao što ćete videti. Međutim, šef je dalje šef. Čvrste istorijske izvore za ovo što ću vam reći sada nećete naći, to sam ja čuo kroz video materijale, a to su bila svedočenja, dakle, istorijski izvor su samo svedočenja savremenika. Naravno, ideja je bila da se napravi podela rada, ne mogu da rade zajedno, da se podela. I šef Shockley odredio koje oblasti sme da radi Bardeen, a koje će da radi samo on. To se Bardeenu nije dopalo i već 1951. prešao je na University of Illinois, Urbana-Champaign, i tamo je promenio oblast, radio je teoriju superprovodnika i za to je dobio drugu Nobelovu nagradu 1972. godine. Dakle, došlo je do svađe, razišli su se, očigledno za Bardeena je ta svađa bila naučno jako veliki korak napred. Dakle, otvorio je novu oblast, dobio drugu Nobelovu nagradu za fiziku i jedini je dobitnik dve Nobelove nagrade, obe za fiziku. Bilo je naravno slučaj fizike i hemije, kao Marija Curie. Mirno i staloženo je bilo putovanje Voltera Bretana. Dakle, Breton transferred to another research group within Bell Laboratories working with, penzionisao se 1967. od Bell Labs i mirno je predavao fiziku na Whitman College, Walla Walla, državi Washington, do 76. i ostao je tamo kao konsultant. Dakle, on je mirno otišao, bez ikakve svađe, i lepo je dočekao penziju i posle u penziji radio kao profesor. Međutim, buran odlazak je bio Shockleyev. Shockley je predložio još u Bell Labsu četvoroslojnu diodu, što je za energetsku elektroniku, za moju oblast, bilo značajno, to je tiristor. Napustio je Bell Labs 1953. kada je vidio da više ne može da napreduje tamo. Dakle, Bardeen je otišao 51. dve godine kasnije je otišao i Shockley. Dakle, ceo tim iz Bell Labsa se raspao. Prema tome, ta harmonična opevana sredina u kojoj su se oni veselili i sa radošću išli na posao, se u ovom konkretnom slučaju, u ovoj grupi, raspala. Vratio se kod majke koja je tada živjela u Kaliforniji, dakle i on zapravo, rođen je u Londonu, ali živa i odrastao u Kaliforniji, i osnovao je Shockley Semiconductor Laboratory. Ovo je bila prva visokotehnološka kompanija u oblasti koja će biti poznata kao Silicijonska dolina, kasnije postati poznata kao Silicijonska dolina, Silicon Valley. Umeo je da izabere zaista odlične saradnike, znao je da prepozna ljude i to je uspeo da izabere samo one koji ga nisu odranije poznavali. One koji su ga odranije poznavali nisu hteli da rade s njim, pokušao da dovede ljudi iz Bell Labsa, nisu hteli. Međutim, našao je u Kaliforniji razne doktorante, uglavnom sa Caltecha i sa Berkeleya, međutim, nije uspeo da ih zadrži. Prva osmorica koju je regrutovao, koju je preuzeo da rade kod njima, je obuhvatala i one koji su napravili kasnije mnogo značajne karijere. Jedan od njih je Gordon Moore, Moore-ov zakon o kome će biti reči, Moore-ov zakon skaliranja, on je nedavno preminuo 2023. ove godine, on je u toj izdajničkoj osmorici. I oni su prešli od Shockleya u Fairchild Semiconductor. Nije im se dopadao njegov stil menadžmenta, on je nametao šta i kako moraju da rade, to nije bilo naročito uspešno i otišli su u Fairchild Semiconductor, koji je bio vrlo uspešna firma u oblasti poluprovodnika, zahvaljujući prelasku te izdajničke osmorice. Neki od njih su kasnije krenuli dalje i osnovali su Intel. I tamo je, naravno, u tom Fairchild Semiconductoru bilo svađa, kako to, naravno, svuda i biva, mislim, ljudi se guraju na različite pozicije, slažu se, ne slažu se, stvaraju se savezi, prolaze, raspadaju se savezi, itd. Završio je karijeru tako što su ga slušali oni koji su morali, a to su njegovi studenti na Stanford University.
Imao je niz spornih stavova pred kraj karijere, dakle, blago rečeno rasističkih, zbog kojih, koji su u ono doba bili sporni, a u današnje doba bi bili veoma sporni, te stoga ako hoćete cancel kulturu da primenjujete, onda uzmite, poizbacite sve tranzistore i šokljeva dostignuća iz svog života. I na kraju su ga zaista uglavnom svi napustili, uključujući i njegove sobstveno troje dece, i to bi otprilike bilo to. Početak Silicijumske doline, evo što danas stoji tamo, dakle, ovo je tabla gde je 1956. Shockley počeo da radi, ozbiljnije počeo da radi, dakle, First Silicon Device and Research Manufacturing Company in Silicon Valley. Dakle, to je 56. Shockley Semiconductor Laboratory, 391 San Antonio Road, Mountain View, California. Postoji ova slika sa Wikipedia. Ova slika nije sa Wikipedia, nju sam skinuo sa Google Eartha, zato što slici sa Wikipedia nisam verovao, pa sam morao da idem u Google Earth da vidim da li je zaista tako i jeste. Dakle, na tom mestu gde je bio Shockley Semiconductor Laboratory su postavljena tri nekakve nalik na bandere, ali zapravo ne stilizovana poluprovodnička elementa. Ovo je izvesno tranzistor, čak se zna i koji je tranzistor, ovo nalikuje na diode, ovde se čak vidi i unutrašnjost takve diode. I to je ono što je početak Silicijumske doline, zna se čak i adresa gde je to počelo. Još jedna stvar koja bi valjalo da se namen pre kraja ovog ekstremno dugog predavanja, da se pomene, je da je sve ovo bilo u vazduhu. Naime, postojalo su dva Nemca koji su radili u Parizu i koji su uradili, odnosno napravili francuski tranzistor. To su bili Herbert Franz Matare i Heinrich Welker. Radili su u ovoj kompaniji. Zašto su radili tamo? Zato što u Nemačkoj posle rata neposredno baš i nije bilo uslova da se bavite naučnim istraživanjem iz oblasti poluprovodnika. Oni su radili u, to jest at least Matare je radio u Telefunkenu, kom je bilo zabranjeno da se bavi visokim frekvencijama posle rata neko vreme, sada se to ne radi kroz zabrane, nego subtilnije se uništava research, ali oni su uspeli da naprave tranzistor i oni su failovali, podneli patent 13. augusta 1948. godine. 18. maja 1949. su to marketinški nazvali tranzistron, pošto Bell Labs ništa nije objavljivao do 30.6.1948. kada je najveći deo njihovog istraživanja već bio završen, smatra se da je to potpuno nezavisno otkriće. Naravno, oni nisu dobili nikakve Nobelove nagrade za to nezavisno otkriće, nisu bili uočeni. Tu i tamo u nekom istorijskom članku koji pišu naučnici, dakle, ja sam konkretno to naučio od Goce Arsova, mog kolege iz Koprja, koji je za prethodnu godišnjicu, za 65 godina bipolarnog tranzistora, to prezentovao, pa mi se dopalo i tako sam uzeo da proučavam taj paralelni put razvoja tranzistora. Da li je bilo patentnog spora? Pa, to the best of my knowledge, nije bilo. I zašto bi bilo kada je licenca AT&T-a, Bell Labs-a, bila slobodna zbog monopola i zbog regulacione agencije? Opet od patenta nije bilo nikakve koristi, ali ovo ukazuje da je otkriće tranzistora bilo u vazduhu. Fizika je uznapredovala, razumevanje provođenja u čvrstim telima i fizika čvrstog stanja je uznapredovala, znanje je sazrelo. I za dvojicu Nemaca koji su radili u Parizu je malo ko čuo. Kuda idemo? Namerno sa brojem 13, zato što tako dođe. Šta je bilo sa tranzistorom? Point contact tranzistor o kome je bilo reči za praksu nikada nije bio važan. Dakle, on je bio samo potvrda koncepta. Slojni tranzistor već jeste bio važan, ali i on dobrim delom izašao iz mode i digitalnu elektroniku je kompletno preuzeo MOSFET, odnosno CMOS. Međutim, principi su ostali. Čekajte da zapišem samo CMOS. Možda treba to dobiti. Principi su ostali. Glavni materijal su i dalje poluprovodnici i aktivni elementi napravljeni od njih. Zato je obeleženo prvi aktivni poluprovodnički element. On je promenio svet. Napredak je zasnovan na napretku fizike čvrstog stanja, a fizike čvrstog stanja ne bi bilo bez kvantne fizike i statističke fizike. Tehnologije se menjaju, a fizički principi ostaju. To je nešto sa čim se sve više suočavamo, zato što je razvoj jako brz. Ono što ostaje su fizički principi, ostaju zakoni fizike, a način kako se nešto pravi i određeni uređaji koji su popularni se menjaju. Hajde pogledamo kako izgledao jedan tranzistor
sa početka, jedan slojni tranzistor, dva N pa četiri dvojke, mali, malo signalni tranzistor, evo ga u presjeku. Ovo što vidite, ako vidite kursor, to je poluprovodnik. Sve ovo ostalo je bonding, dakle da izvučete žice do debljih žica koje se leme kako bi se povezivale. I šta ste videli? Koji deo zapremine tranzistora zauzima poluprovodnik? Jako mali deo. Da li je sav okolni metal potreban samo da bi međusobno povezivali komponente? Pa zgodno bi bilo da tog materijala okolnog nema. Mogli biste da napravite još manju mikroelektroniku, da napravite pikoelektroniku. Prirodan tok evolucije je bio nastanak integrisanih kola. O tome će verovatno biti reči i ovde, ali to je naravno nastavak istorije koji je išao nužno. Dakle, to su samo bile evolutivne promene. Povezati sve što se može na što manjoj pločici poluprovodnika je bio logičan zahtev. Tehnologiju je bilo potrebno razviti, tu je bilo potrebno puno patenata i puno rada, to nije bila jednostavna stvar. Tehnologija je postala veoma društvena. Dakle, da biste napravili integrisano kolo, to nije one man show. Tu vam treba tim, tu vam treba, potrebni su vam resursi, potrebno vam je facility. Clean room je fabrika u kojoj se prave poluprovodnici, poluprovodnički uređaji, koji je jako teško održavati. Tu treba puno hemikalija, puno prostora, puno uređaja i sve u tom lancu mora da bude ispravno i mora da radi. Poluprovodnički sistemi su postali veoma složeni. Danas imate hiljade i milione tranzistora na jednom čipu. Problemi agregacije su postali veoma važni. Kako rad puno ljudi, rezultate od ranije, iz prošlosti, da spojite u jedan jedinstven proizvod, u jedan čip. Dakle, to su problemi ponovne upotrebe rezultata, recyclinga, da ne morate svaki put da izvodite nešto što ste izveli i optimizovali. Problemi standardizacije i interoperabilnosti, da rezultati rada različitih ljudi mogu da se povezuju u sisteme koji rade. Kako izgleda clean room? Ovo sam ja u clean roomu na Tehničkom univerzitetu u Delftu. Dakle, ako možete eventualno da me prepoznate, to je samo po očima. Ja se ovde zovem ovaj bar kod, mora se tačno da se zna gde se ja nalazim i to ne zbog špijunaže, pošto ovo nije ništa vojno, niti je neka super moderna tehnologija, to je stara NXP-ova linija koja je izbačena na Tehnički univerzitet u Delftu. Međutim, zbog bezbednosti i raznih opasnih hemikalija koje se ovde nalaze, mora tačno da se zna gde se ko nalazi u slučaju da se desi akcident, da znaju gde spasilačke ekipe dolaze i gde traže ljudi. To je otvorilo sve nove mogućnosti. Nove mogućnosti su olakšani prenos i obrada informacija. Za sada nam je elektronika dala najbolju materializaciju broja, objekta iz Platonovog sveta ideja i operisanja sa brojevima, rada operacije nad brojevima, odnosno automatizaciju matematike. To je proizvelo ogromne društvene promene, to je dovelo do automatizacije i promene radnih mesta, dobili ste nove načine komunikacije i nove načine nadzora nad tim komunikacijama, dovelo je to do mnogih promene u kulturi, ja uvek volim da se našalim i da pomenem Bretana koji nikako nije volao rock and roll i koji je žalio zbog tranzistora koji je doprinio tom razvoju. To je dovelo do industrijske revolucije sveta ideja. Primena je podsticala razvoj čipova, a razvoj čipova je opet podsticao primenu. Što dobijete bolji čip, odmah nađete primenu za te dodatne mogućnosti. Sve je postajalo sve manje, sve brže i trošilo sve manje energije. I mi smo svedoci promena civilizacije i ta promena traje. Spontano traje i bez ikakvog plana. Čak bilo koje planiranje tu, pitanje šta bi, pitanje da li može da se planira, šta može da se planira i da li uopšte treba da se planira, mada ako ne može da se planira, potpuno je svejedno da li treba ili ne treba. U svakom slučaju, gde god da idemo, negde ćemo stići. I sad, zaključak, jesmo li šta naučili? Cevi su nam donele radio i televiziju, početak elektronike. Pre toga su bili telegrafi i telefoni koji su bili obično električni. Cevi su se grele puno, bile su energetski neefikasne, pregorevale su, bile su nepouzdane. Promenile su društvo, posebno između dva svetska rata. Izvršile su ogroman društveni uticaj. Pitanje je koliko se to razume. Dakle, koliko i ko to razume. Razvoj tehnologije je naravno išao dalje. Početni ciljevi su bili veoma skromni. Samo sekundu, ko se počne promeni. To je to. Početni ciljevi su bili samo da zamenite triodu, mada i to bio veliki cilj.
posledice do kojih su poluprovodnici doveli niko nije mogao da sagleda. Tranzistor, to je jedna komponenta koja je bila i dobrim delom prošla. Ono što je ostalo, to je tehnologija poluprovodnika i aktivni elementi koji su njom realizovani. I da se vratimo na početak, na Oh My Darling Clementine i Zlatnu groznicu. Now you boy scouts, there's a moral to this little tale of mine. Artificial respiration would have saved my Clementine. Ovo je običajni kraj te pesme u malo modifikovanoj verziji za Scout Boys. Dakle, šta smo mogli da uradimo? Mogli smo da zaobiđemo zaobilaznicu. Cevi su zaobilaznice. Da smo znali dovoljno fizike, zaobišli bi cevi. Niko ne bi pravio diodu da je znao da napravi dobru poluprovodničku diodu. Znamo li sada dovoljno fizike i učili ko to još, to je otvoreno pitanje. Slučajna otkrića mogu da se dogode, ali samo kod onih koji nešto smisleno istražuju. Da nisu smislene stvari istraživali u Bell Labsu, ne bi napravili slučajno otkriće tranzistora. AT&T Bell Labs je jedan corporate research koji je napravio izuzetno značajne rezultate i ogroman društveni uticaj. Postoji li danas tako nešto? Pa sumnjam, videli ste kako su smanjili broj fundamentalista u toj ustanovi. Da li je potrebno? Ja mislim da jeste, ali očigledno ne postoje ekonomski razlozi za to. Tehnologije se sada jako brzo menjaju, principi na kojima su tehnologije zasnovane, ona fizika je ostala bez obzira da li je CMOS u pitanju ili je u pitanju bipolarni tranzistor. Radna mesta se menjaju, način života ljudi se menja i ljudi sami se menjaju. Kako obrazovati generacije koje dolaze? Pa, ne znam. Poluprovodnici, mislim, imam ja mišljenje o tome, ali to je posebna tema. Poluprovodnici su svejedno promenili svet i menjuju ga dalje, to je proces koji traje. Izvesno je da je počelo doba poluprovodnika, cela epoha. Poluprovodničkom tehnologijom smo promenili svet, to je takođe izvesno. Poluprovodnička tehnologija je promenila i kontinualno menja nas. Mi nismo više isti, razmišljamo drugačije, informišemo se drugačije, komuniciramo drugačije, gradimo odnose jedni među drugima drugačije. I to čak u okviru danas aktuelnih generacija. Dakle, danas drugačije komuniciraju unuci od baka i deka. Hoće li promena ići na dobro ili na loše? To od nas zavisi. Kako ćemo mi koristiti tehnologiju, nije do tehnologije, nego do nas. Mislite o tome. I to mislite kako god hoćete, ali makar mislite. Jer ako nećete vi da mislite, drugi će misliti za vas. Ovo je bila prezentacija koja je mene umorila. Slušalce bi tek spektakularno umorila. Mislim da smo probili negde reda dva puta termin, tako da će ovo biti skraćivano i to ozbiljno. Dakle, ovo je otprilike ono što sam hteo da ispričam, pa sad skraćena verzija će biti sutra. To je to. Hvala. Ups. Klik ide ovde. Klik ide ovde.